Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu na Kapučinu farmi. Ljudi moji, kratki smo s novcima, kratki smo, moramo nešto ostvariti. A kako ako ne budemo radili? Tako da ja bi otišla kod ovog gospodina da odradim. On će mi sve dati $42 da ja njemu iskultiviram. Tako da, ljudi moji, idemo da odradimo kod njega posao i da zaradimo barem nešto novaca, jer ja ako ovako nastavim neću doživiti proljeće sa nekom njivom. Tako da po meni je najbolje da biznis krene i da pomognemo našim takozvanim susjedima. $42 me ću manje zaraditi od... Jesam ja ovo srušilo? Jao! I šta sad? Evo ga. Vrn ga Nina nazad. Vrn. Palimo svjetla jer ono kao moćni smo. Da vidimo njiva broj 151. Njiva broj 151. Gdje se mrda? 140. 150. 151. Pa to je, ljudi moji, odmah tu kod mene. To je odmah tu kod mene. Ovo je doslovno moj susjed. Gdje si, sused? Mogu priznati da bi mi ovakav ove drljače dobro došle. Mene zanima kako izgleda ovaj traktor iznutra. Wow. Susjed, samo da ti kažem, vidim imaš mnogo novčića. Moj susjed nije nešto tako darežljiv, ali nije ni velika. Više mi treba ovo da prođem nego što ću uopće zaraditi, ali nema veze. Podržite ovaj serijal, ovaj video sa jednim lajkom i komentarom. Subscribeajte se ako niste, jer šta? Trebate postati dio Gemartova i Balkanskih Gringosa, jer, mislim, ko još to nije? Kakva ovo gužva? Pazi kakva gužva, a ja nisam prva. Ćao, nemoj da ja samo stisnem tu, ovako, žmigovac. Tik, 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 ja jurim. Uškarice, tik, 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 ode ja kod susjeda. Dobro, to malo što sam sad ovako po polju skrenula. Nemojte to ništa da zamjerite. Ajde još skratimo. Ajmo i opet. I opet. Gledaj ovu malu njivicu. Jo, ljudi, ovo nije dobro. Ne možemo se ovako voziti. Ovo nije po PS-u. Znači, Nina, vrn se na cestu. Susjed gradi kuću. Ljudi, susjed gradi kuću. A moram proći sad, kad sam već išla po poljima. A vidi, ova njiva mi uopće nije loša. Vidi, dugačka, a ravna. Morat ćemo, ljudi moji, kupiti njivicu. Bilo bi dobro da si ja... Opa, evo drveta. Susjed neko stavio drvo, masline. Masline. Ljudi, da li ste vi za da mi imamo masline? Kod suseda to bi trebalo biti ovo. Koliko se ja razumim, ovo bi to bi trebalo biti to. Tako da, sused. Sused, idemo ja tebi da ovo riješim. Nina, spuštaj ga. Nina, spuštaj ga. Baš mi nešto su... Pa stani! Joj! Ja slučajno stavila da mi ovaj vozi. Joj! Eto šta ja uradim. Okej, ajmo. Spuštaj ga, Nina. Ma opet mi nije nešto spuštaj. Ljudi, ja ne znam šta je sa mnom. Evo ga. Idemo, vozim se u staroj ladi. Ljudi, meni se jako sviđa ovaj traktor i ove drljače. Znate kako laganica ide.
Stvarno laganica, 15 na sat? Paše. Baš paše. Samo neka, evo, minus 2 dolara. E, živote. Dobro, 10% smo već odradili. Okej. Još malo. Okej, idemo se zaokrenuti. E, mene sad zanima... Ja bih malo više da se čuje iz traktora. Settings, gdje je tu neki zvučnost? Imamo li tu zvučnik? E, taj. Ajde da vidimo. Malo to se... E, bolje. Bolje, mora da mi se čuje. Evo ga, i idemo. Au, za suseda radimo. Ljudi moji, sused rekao, ni na radi. E, ali šta sam ovo... Ovo sam nešto spustila dolje. Ti što ni na gore, to bude još bolje išlo dok ja to dignem. Dobar. E. Gledaj kako Nina radi, još uslikam slikicu. Neko ako će biti potrebno za kako tamo, ne, vamo tamo. Gledaj Bambija, Bambi voli kod susjeda. Ljudi, meni je cilj definitivno kupiti ovakve drljače. Ovaj traktor je stvarno dobar. E sad, ja sam definitivno isto mogla da napravim... Da idem sa svojim, ali 35 dolara... Ne znam, nekako mi se više čini da sam ovo dobro izabrala. Jer ja ni ne znam jel imam drljače. To ću morati sve pregledat. Ali, ovu njivu bi ja definitivno mogla kupiti od susjeda. Ovu sad koju radim. I tu posadite masline. Šta vi kažete, da li bi bilo dobro da ja kupim ovu njivu od susjeda i da mi radimo masline na njoj? Ja nisam nikad u životu radila masline. Maslinovo ulje ide u salatu, ja mislim da bi mi trebali to. Iskreno, ja mislim da bi mi trebali maslinovo ulje da proizvodimo onako. Po meni bi to bilo jako dobro. Ja ću sad završiti ovo, pa dok završimo, idemo vidjeti šta ćemo zaraditi. Evo, zadnji potez. Još malo i odradili smo. Ljudi, ja se mislim, pa ja dok radim neće zadatke, ja se posudim njihov ovaj alat i ja odmah i kod sebe riješim. Ne bi ni to bilo loše. Ja mislim da to ne bi uopće bilo loše. Evo ga, finish. Ajde, do kraja ću mu odraditi, pa nisam ja da ne odradim do kraja. Okej, idemo tu, complete. To je to. 329 dolara. Dobro. E sad, šta fali tu kod nas? Pa tu je bonus, okej. Možda fertilizer da još bacimo. Hajde da vidimo, ako ja bacim malo fertilizera, da li ćemo dobiti dodatno. Ajmo našeg IMT-a izvaditi. Da vidim, čekaj. Aha, ja imam ove drljače, pa okej, plugove ove. Pa dobro, ovo ne znam šta je, ali nijanse. Ništa ljudi. Idemo, palimo. Evo ga. Naš IMT kreće u akciju. U akciju sa IMT-om. Gledajte. On će nam biti za takve neke zadatke. Manje. Ajmo još malo. To je to. I idemo... Idemo sad. Mislim, bilo bi dobro da ja od tud počnem da uzimam, ali mi je vani vreća. Pa ćemo mi tu natočiti.
Taman sve. Dolazi prva zima. E, sad to mene zanima. Trenutačno je 50%. Ajmo mi sad. Ajmo, gas. Gledajte ovo koju širinu radimo. Gledajte vi koju mi širinu to razbacujemo. IMT u akciji. Ovdje baš zadnji put ni nisam nešto puno. Uf, kako sam sad to otišla. Baš nekako krivo, ali me zanima. Da, 90, 100%. To. IMT vraća se u akciju. Ajmo. I ljudi moji, vrijeme je da kupimo neku kosu. Morat ćemo kupiti neku kosu. Čekajte. Još malo moramo tu pobacati iza. Neka ide tu po travi, budem već prinos imala. Ajmo. To je to. Ljudi moji, gledajte ovo, 100%, evo, 90% ovoga, ma to je to. E, sad, mi bi trebali proći još neki taj rolling, ja mislim, da nam tu ne ide trava. Ako se ne razumim, nemojte da zamjerite ovom divnom poljoprivredniku kao što sam ja. Ništa, sijačica, hvala ti, jer imam samo jednu njivu. Hvala kume što si mi pomogao. Nju ćemo staviti tu. E sad, idemo da vidimo to za rolanje, da li bi ja to imala. Ja to nemam. Ja imam plugove. Imam ovu sijačicu. Ja i dalje. Ne znam kaj je ovo. Ja, ljudi, ne znam kaj je ovo. A da ja prođem s time nekud. Možda dobim nešto, možda izgubim. Ja stvarno ne znam šta je to. Ajde vidimo. Znači, nemojte da... Vi mi pišite, ljudi moji, šta bi ovo moglo biti? Sad ću ja da vidim ovako, sa IMT-om, on je pre slab za ovo, pretpostavljam. Ajde. Da vidim, da li ću ja šta dobiti sa time? Ili ja gubim? A to je ono da je meni za sitnjenje zemlje. Kako se meni čini? Gdje spet? Ne znam. Ali čini mi se da je to nešto sad možda tako usitnilo. Nema veze, neću mi to koristiti. Ja, jer ja ne znam šta je to. E tako, e nek sam vam rekla. Okej, ljudi, ja mislim da je sad akcija, reakcija da mi ne prođemo ovdje vrata. Da. Da mi pokušamo odraditi još jedan posao za nekoga. Jer mi novci trebaju. Okej, ne znam, susedi, kakva je situacija s vama, da li ima ko posao za mene? Meni treba da ja kupim nove stvari.
Ok, ajde da vidimo. 9000, on ima puno posla, a kod njega 65. Ajde da vidim kako je velika 60. Opa. 65, 33, 50, 62, 64, 65. Dosta je daleko. Pa i nije tako loše ovo. Fertilizer. Može. Daj mi ti svoje. Tako. Dobar dan. Svi imaju isti traktor. Ljudi moji, svi skoro imaju isti traktor. Tegove ćemo tu. Da ja sad vidim to. To je prazno. To je prazno. A zakaj oni meni nisu dali? Mene zanima zašto meni gospođa nije dala. Mislim, imam samo lajm. Ovdje je lajm, lajm. Ha, ništa. Kupit ću ja još jednu ovu vreću. A šta drugo da radim? Ne moram niš drugo napraviti, ali me je zeznula. Ja mislim da je ona mene zeznula. Ok, i idemo si 65. 65. Ok, idem, ja ću ići tu, pa skrenut ću tu, pa tu. Ajde. Ajde da vidimo. Jel ćemo mi to znati doći do tamo? Joj, što me zeznula žena, što me zeznula. Ali dobro, ajde. Ajde. Dala mi sve, ali nije mi dala to zašpricat. Idemo nekim ovim brdskim, gledaj ti put. Opa. Voda! Ooo! Vidi ti ovog puta! Vidi ti ovog puta! Ooo! Gle ovu njivu! Opet voda! Vidi. U, kako se tu grade kuće, vidi. Lijepo naseljeno mjesto novo. Gle ovaj plastenika šta ima. A vidi ovaj drva. Gospodine! Kako vi to prolazite? Ja bi... Ja bi valjda tu trebala. Fali lajm. Sad piše fali lajm. Hajd. Čekaj, idem ja. Parem na sredinu. Vidjet ćemo jel će ovo biti to. Ili sam se zeznula. Čekaj, b. Da vidimo. 8%, dobra je. Ajmo. Ba da, ova šprica dobra. Ljudi, to leti na sve strane. To leti na sve strane.
Valjda ću ima dosta do dolje. I šta nije to? Komplit, pa ja mislim. 2000 dolara. Može. E! Jao, što si nisam ostavila ovo što mi je ostalo? Jao! Što si nisam ostavila? Ali, jako dobro. 2000, to je to. Da vidimo da li ima šta na popustu za mene. Ima ovo za okretat. Ovo za stavljat. Loza za okretat, ja mislim. I to je 6000. Što je jako dobro. Definitivno će to meni trebati. Definitivno. A mene sad zanima što se tiče produkcije jabuke, masline, grožđe. Vidi. Generatori 2000 po mjesecu. Da, ja ću morat nešto izmisliti. Dobro, mislim da je ljudi potrebno da mi odradimo još jednu 1700 pobrat 900. Moš. Evo, ja sam uzela i to. Odmah ću. Ajmo. Ne treba ovo da se vozi. Ajmo. Mislim da ću ja proći i ovako. Ljudi, moramo zaraditi novac. Moram kupiti balirge. Morat ću kupiti da Ajmo. Na lokaciju 14 koja se nalazi. Gdje se nalazi 14? To je tu negdje. 14-ica 27. 14-ica tu. Idemo ovim putem pa dolje. Aj dobro. Ajmo ljudi da 14-icu da odradimo i ovo. Ljudi, vidi ovaj kakav ima traktore, prikolice. Gle, krave. Bome ovaj ima. Stani. Izgleda da je... 15-ica je moja! Ljudi moji, pa ja to nisam ni znala! 15-ica, ova 14-ica je gdje radim, a ovo je moje. Opala! Opa! Pa ja još imam jednu nju. Opa, to je to. To je to. E sad, vidite, ovo je dobro pitanje šta da ja radim. Ova 14-ica. Ha jeb, daleko od mene i nije. Točni 15-ica. Tu imamo malo dio šume. Ha, mogla bi nešto ja iskemijati. Ljudi, meni trebaju novci. Da li da uzmem... Morat ćemo vidjeti s čim da se počnemo na početku baviti. Da li da radim malo ovako poslove. Ili šta ćemo dok ne uspijemo... Da vidimo koliko je uopće ova velika. Vidite, ima ovaj mali dijelić šume. Ovaj tu dijelić šume, možda ga kupit. Pa otić u drva.
ili ćemo kako? E sad, ovo je pšenica, ljudi. Tu definitivno bi trebalo malo ostati, jer uvijek kad naprate zadatak, malo ostane. Ja bi to sebi uzela, što znači da bi ja sebi trebala kupiti prikolicu i da ja jednostavno imam koke. Ja bi pokušala sa jajima. Ja bi pokušala sa jajima i to je to. Vidi kakvu ja tu njivu imam. Malo mi je to dalje od kuće, ali mi bi tu mogli posijati pšenicu isto. I to sljedeće godine. Ljudi moji, ovo je sada vrhunac. Znači, mi imamo još jednu njivu. Pa ja mislim da to zaslužuje like. A mi idemo dalje ovo da radimo. Ljudi moji, mi moramo ići tamo. Sad je moje pitanje, da li da ja idem sa kombajnom ili da idem sa, kak se zove, prikolicom. Znači, ako idem s prikolicom moram doći. Ako idem s kombajnom, iću 20 na sat, ali opet ću mi možda doći na isto. Možda će mi doći opet na isto. Tako da, ne znam ni sama, ali ja ću pokušati sa kombajnom doći, pa ćemo vidjeti. Možda ću imati sreće da mogu iskipat odmah, a možda neću imati. To je sve sad pitanje. Ovo je nešto tu poplačeno, tako da idemo polako, ali sigurno. Odlučila sam se ipak da idem sa traktorom. Mogu vam reći, Massey Ferguson jako puno odigrava ulogu ovdje. Tako da, laganica, idemo do našeg kombajna, jer tamo nas čeka žito. Nadam se da ću moći što više kupiti. Ali vidite ono kako on ide. Znači, prikolicu vozi samo tako. Velik like. Ljudi moji, ja sad stala. Kad ono, ja imam radionicu za drva, za izradu daski, znači 60 košta ovo, ovdje se drva prodaju, gledaj. Moj neki stari ovaj, vidi ga, gledaj, ja auto imam, znači, ljudi. Ja se ispričavam što smo stali, nisam znala. Pa to je onaj prvi dan, pa ja meni kaže nešto, dedo. Pa imaš ti i tamo kuću, da. Ljudi, imamo dvije kuće. To je jako dobro. Idemo dalje ovim putem. Sad smo saznali da ipak imamo i ovo da možemo odraditi i tu varijantu s drvima.
što bi meni dobro došlo. E sad, sva četiri palimo. Sva četiri palimo. Idemo još malo napred. Trenutačno... Nemojte da trubite, čekajte. Vidite šta se događa ovdje. Hip služba. Malo zastoj, mi se ispričavamo. Pšenica, ljudi, pšenica. Kupit ću ja svašta nešto ovdje, vidim ja to. Ajde. Hvala na čekanju. Čuj mi trubu. Nikad nismo prošli ni ovdje. Ljudi moji, ovo će sad biti interesantno. Da ja vidim. A svi su isti oni ovako iznutra kad gledaš. Nije tu neka velika razlika. Ovaj nema ni šuber, šiber. Dobro. Znači, gledajte kako tu ima drveća. Da ja tu uzmem motorku i rs. Vid, ovdje. Ovdje možemo nešto da prodajem. Vidi ovu njivu. Vidi, 20 tona. Pa nemam ja 20 tona. Ja imam samo 7,5 tona. Dobro. Mi ovdje moramo ići ovu odnest. Vidite kakvih tu polja ima. Juj, ljudi, sviđa mi se totalno mapa. Totalno mi se mapa sviđa. Polako ćemo. Kad nemate ništa, treba skupljati novac. Evo, mi sad skupljamo. Ja se nadam da ću ja zaraditi što je moguće više. Gledaj tu traktori što su. Ćao, otišla guma. Ćao, gospodine, jel otišla guma? Nije imao sreće. Ajmo mi vidjeti koliko ćemo mi zaraditi od ovoga što smo mi gospodinu odradili. Plus, dobro. I complete. I 810. Ne znam. Nisu to veliki novci bili, iskreno da vam kažem. Ali dobro. Dobro. Nema veze. Veliki novci su ovdje. Iskreno. 13.000 bi mogli zaraditi od njega. Ima jako puno tih polja gdje mi mogli odraditi. Samo mi bi trebali polja gledati 160. Jel to nešto blizu nama? 161. 160! To sam ja htjela kupiti. 17.000. I ljudi, ja bi krenula sa time. To je ovo tu kod mene i on meni nudi, ljudi, gledajte ovo, on meni $300 za to. Neću, susjede, ja ću kupit kad već mogu, idemo kupit ovu zemlju, baje. To je to. A šta mi imamo? Pa mi imamo ovo, tako da ljudi moji. Za sljedeću epizodu se spremite da idemo radit, tako da ja ću upalit da vidim ovaj novi, vidite nova, više novi da je kao kombajn. Ovaj naš prljavi kombajn, da vidimo da li radi, a vi pišite u komentar da li vam se svidjela ova epizoda i vidimo se u sljedećoj. Veliki pozdrav!